Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ćao ljudi, danas ćemo da pričamo o energiji Plutona i šta se dešava ukoliko se Pluton nađe u kojoj kući, u smislu da li u prvoj, drugoj, trećoj i tako dalje. Kao što znate, ukupno ima 12 polja, odnosno 12 kuća i svaka kuća predstavlja određenu oblast života. Prvo polje, odnosno prva kuća, predstavlja naš identitet, kako se mi predstavljamo, kako mi delujemo ljudima kada se pojavimo prvi put u prostoriji. Takođe, prvo polje je naše fizičko tijelo, kako izgledamo. Sad ovo se ne misli samo boja kose ili, ne znam, očiju i tako dalje, nego jednostavno celokupno, na primjer, da li smo korpulentni, mršavi, da li se oblačimo, ne znam, ovako, onako, jednostavno kakav prvi dojam imamo ljudima, da predstavimo nas same. Drugo polje je naša zarada novca, generalno na što dajemo novac, kako možemo da zaradimo novac, da li će nam ići teže, na koji način i tako dalje. Treće polje je polje brata ili sestre, saobraćaj u smislu ukoliko vozite, kako vozite, da li ćete tokom života imati možda probleme u saobraćaju, nezgode, kvarove automobila, ili ukoliko vozite nešto drugo, šta vozite, kakva kola vozite. I generalno treće polje predstavlja takođe naš, odnosno vaš način komunikacije. Ne samo to, ima još mnogo to što šta, ali ću da kažem da sumiram sve ovo. Četvrto polje predstavlja jednog od roditelja, našu kuću, dom odakle potičemo, da li postoji mogućnost da živimo preko ili živimo ovde, odnosno u mestu u kome ste rođeni, kako vam je, da kažem, okolina u kojoj živite, komšiluk tačnije, kakva vam je kuća, da li je manja, veća, da li živite u stanu, da li živite u selu, u centru grada, priroda i tako dalje. Znači sve može da se vidi iz četvrte kuće, takođe da li ste se selili, koliko puta i tako dalje. I da ne nabrajamo ostalo, pričala sam o svim poljima. Danas ću da pričam o energiji Plutona kada se nađe u kom polju. I generalno, pre svega da kažem da je Pluton energija kao Mars na kvadrat. Znači ovo je vrlo jaka energija i ljudi koji imaju Plutonovu energiju moraju da vode računa zato što su jako intenzivni, jako su energični i treba da nauče kako da usmeravaju ovu energiju. Jer ukoliko ne nauče, postoji problem da ide u negativno. Znači, jer energija se mora negde utrošiti, naravno, ukoliko se ne utroši na adekvatan način, sa naravno u zavisnosti od toga gde vam ide taj Pluton, u kom znaku, aspekt i tako dalje, onda će ići u negativno. E sad, ukoliko se Pluton nađe u prvom polju, ovo daje osobu koja je jako harizmatična. Kada se pojavi u prostoriji, generalno deluje jako onako seksi pilno. Žena koja ima Pluton u prvom polju, onako deluje, možemo reći, i vrlo, kako da kažem, atraktivno, ali ne u smislu lepo se obukle i tako dalje, nego nekako da zrači tom energijom fatalnom. Znači, jako privlačne žene ovo imaju, čak i ako nisu lepe nešto naročito, one su privlačne. Pluton u prvom polju onako deluje na ljude malo da se uplaše, jer Pluton vlada škorpijom. I generalno ljudi koji imaju Pluton u prvom polju, Vladimir Putin, on ima škorpija podznak, ja mislim da je Pluton, nisam sigurna da li je u prvoj kući, ali on svakako ima Plutonovu energiju. On je onako prilično hladan malo. Oni deluju tako hladnokrvno, ali međutim uopšte nisu takvi. Iako su onako, imaju neki veliki seks drive i generalno su jako seksibilni. I ako znamo, mislim, za Putina, oni svojih 60 godina koliko već ima trenira onako intenzivno i generalno za njega važi da je dosta onako osoba koja ima jak sex drive. Tako da generalno ljudi koji imaju Plutona u prvom polju, to je kao da su škorpija u podznaku. Poprilično su intenzivni i generalno to su ljudi koji zrače nekom onako jakom energijom. I, dosta su onako control freakovi, znači jako su žele da se kontrolišu i ovo je odlično za posao, na primjer, ko radi na nekom, da kažem, nekom menadžerskom poslu, na nekoj visokoj poziciji.
ili ne mora biti menadžerski posao, menadžer obično ima neko ko je znak lav ili sunce u kući lav, na stepenu lav, ovo ne mora biti menadžer, ali neko ko generalno je na čelu nečega, kontroliše situaciju. Znači, ovo su ljudi koji jako dobro umeju da kontrolišu situaciju. Obično imaju tamnu kosu, ne mora da znači opet, ali ove onako deluju malo zastrašujuće. Pluton u drugom polju je sjajna pozicija za zaradu novca. Ljudi koji imaju Plutona u drugom polju mogu da dođu do veće količine novca, ako je Pluton naravno dobro aspektom. Ako je Pluton, kao što je kod mene, na primjer u kvadratu sa Saturnom, znači na teži način dolazi novac. U smislu na teži način, znači mnogo truda moraju i upornosti da bi se došlo do, na primjer, zadovoljavajuće sume novca. Naravno, Pluton daje veliki novac, pa onda kada daje novac, daje, ne daje kao Merkur manji, nego daje veći. Međutim, Pluton može da bude zarada novca, odnosno zarada, dobijanje novca preko nasledstva, jer Pluton je nasledstvo, odnosno osmo polje, polje nasledstva. Pluton u trećem polju daje mogućnost, nažalost, smrt brata ili sestre, ukoliko neko ovo ima. Naravno, to mora da se potrefi, da sve pozicije budu takve da to bude nekako predodređeno da se desi. Znači, nije samo Pluton u trećem polju smrt. Znači, mora da bude aspektovano baš loše, naravno, da bi došlo do toga, ali daje opasnost po život brata. To je isto kao da se nalazi treće polje na stepenu škorpije ili škorpije. Takođe, ovo daje opasnosti u saobraćaju, tako da vodite računa. Pluton u četvrtom polju daje jednog od roditelja koji je ekstremno dominantan, malo onako control freak. Mislim, kad kažem control freak, ne mislim ništa loše, ali neko ko onako dosta brine, dosta nekako stalno, da kažem, zabrinut. Ukoliko, da kažem, imao majka, pa obično vas majka u detinjstvu zove non stop. Gde ste, šta ste, proverava vas, kontroliše na neki način. Ali ništa u negativnom smislu. Peto polje u škorpiji, odnosno Pluton u petom polju, donosi osobe koje imaju strastvene ljubavne veze, jer Pluton je vlada strašću. Posto strastvene ljubavne veze i generalno priločite partnere koji su strastveni, koji su onako dominantni, malo koji su, da kažem, manipulativni, imaju i toga. Velika energija u ovom pitanju. Takođe daje to da na neki način partner koji je sa vama u vezi manipuliše, ili ne mora da znači samo da manipuliše, ali da je u vezi prisutna velika strast i da čak i možda zbog toga ono, imate te neke intenzivne veze gde se svađate burno, prekinete, popet budete zajedno, tako, prosto ovaj intenzivne veze. Šesto polje u škorpiju, odnosno Pluton u šestom polju, daje mogućnost da imate problem sa polnim hormonima, sa genitalijama, žene sa matricom, generalno sa sve vezano za ginekološke probleme, tako da vodite računa. I može da takođe ciste na jajnicima, znači problem s jajnicima. Opet Pluton u šestom polju, pošto šesto polje je polje zdravlja, može da daje kod muškaraca, na primjer, da, mislim, ovo i kod žena naravno važi, da imaju neku polnu bolest, ne daj Bože. Tako da treba da vodite račun o tome. Međutim, polne bolesti više daje kad je Pluton u 12. polju. Ali o tome ću posle. Sedmo polje u škorpiji ili Pluton u sedmom polju daje ulazak u brak i strasti. Kada ulazite, ako je ženska osoba u pitanju, a ima Plutona u sedmom polju, ulazi u brak trudna ili zbog trudnoće, zatrudnila je slučajno pa uđe u brak, ili je svakako bilo u planu da zatrudni, pa su onda, naravno, nakon toga se i uzeli. Osmo polje u škorpiji ili Pluton u osmom polju daje mogućnost da, da dobijete neko veliko nasledstvo, da je veliku moć regeneracije. Osmo polje je generalno polje nasledstva. I ok, polje smrti, ali ne bih da baš pričam toliko o tome. Svakako je dobra pozicija za, da kažem, mogućnost regeneracije. Znači, ako imate neku operaciju, imate Plutona u osmom polju, opet brzo ćete da se regenerišete od te operacije. Pošto osmo polje predstavlja operacije takođe. Deveto polje Pluton u devetom polju daje opasnost u inostranstvu, jer Pluton vlada opasnostima, a deveto polje je inostranstvo. Takođe, ako studirate nešto, pošto je deveto polje polje fakulteta,
To donosi da postoji mogućnost da studirate nešto što je vezano, na primjer, za kriminalistiku, jer Škorpije naravno vlada kriminalistikom, medicinom, ovo je mogućnost studiranja medicine, psihologije čak, ili bilo kako, da kažem, ok, ne postoje sada fakulteti koji se bave okultnim naukama, ali sve što je vezano za psihologiju, medicinu, da kažem, i kriminalistiku, pa opet i bezbednost, policijska akademija, što opet može biti to. Deseto polje Pluton daje mogućnost da uspete u karijeri koja je vezana za medicinu, iako puno lekara i medicinskih sestara generalno ima ovu poziciju. Plutonu deseto u kući takođe daje mogućnost da budete jako moćni i jako da postanete veliki uspeh i moć u poslu, u statusu, u reputaciji, karijeri. Opet Vladimir Putin, ja mislim da, on jeste Škorpija podznak, ali je njegov Pluton tačnije da u desetoj kući, tako je. A Mars mu je, ja mislim da je, nisam sigurno u prvoj, ali to sad nije ni važno, ne pričamo o politici, o Putinu, ali generalno Pluton u desnom polju daje veliku moć. Pluton u desnom polju daje moćne uticajne prijatelje. Takođe, prijatelje koji su, da kažem, onako manipulativni malo. Mislim, u suštini je dobra pozicija ukoliko želite da imate moćne prijatelje, što naravno super, ali mogu biti jako prevrtljivi, manipulativni itd. 12. polje Pluton u 12. polju daje, kao što sam rekla, 12. polje polje bolesti. Ovo daje mogućnost da imate, ne daj Bože, polnu bolest ili da imate strahove od manipulacije i da zbog toga manipulišete. Znači, jako puno ljudi koji manipulišu imaju zapravo Pluton u 12. kući ili Škorpiju u 12. kući. Ovo je takođe strah od trudnoće, jer Škorpija i Pluton vlada trudnoće. Znači, žene koje imaju, na primjer, Plutona u 12. kući obično imaju strah od trudnoće, da li će biti sve kako treba, pa i sama trudnoća, da će da uspe, neće uspjeti. I generalno, i kad se trudne, da je to da se plaše dosta šta će da bude. Takođe, rekla sam da je 12. polje polje problema, strahova, i 12. polje, naravno, su daleke zemlje, pa ukoliko idete u neku daleku zemlju, Pluton vlada Emiratima, definitivno daje mogućnost odlaska u Emirate. Takođe to važi i kad je 9. polje Pluton, ukoliko idete u dalje neko inostranstvo ili generalno u inostranstvo, pošto 9. polje vlada inostranstvom, a 12. daljim inostranstvom, to daje mogućnost da idete u Emirate ili te arapske zemlje. To je ukratko to. Ukoliko imate neka pitanja, pišite mi u DM, a ukoliko ste zainteresovani za izradu natalne karte, uporednog natala ili solara, javite mi se i zakažite vaš termin u DM. Ćao!